Moje ime je Nataša Vidović i dobrodošli na projekat Prvi pravi posao. Tema današnjeg videa je razgovor za posao. Na samom početku proći ćemo kroz tu pripremu razgovora za posao, a kasnije ćemo ići kroz svaki deo razgovora i kroz to kako da vi na što bolji način predstavite sebe na tom razgovoru za posao. Znači, kada ste pozvani na razgovor za posao, nema razloga da imate tremu iz razloga što postoji već velika šansa da vi taj razgovor, da vi taj posao dobijete i to je ono što morate uvek da imate u glavi. Kada ste pozvani na taj razgovor za posao, ono što se očekuje od vas to je da se pripremite za razgovor, zato vas i zovu par dana ranije da bi vi imali taj period sami sa sobom da se uskladite i da se spremite za sam razgovor za posao. Postoje stvari koje već morate kod kuće da odradite da biste na tom razgovoru za posao ostavili što bolji utisak i dobili taj posao. Isto kao što ste spremali ispite na fakultetu ili u srednjoj školi kada ste učili gradivo pred kontrolom. Znači, spremate se za ispit, to jest za razgovor za posao. Ok, znači kod kuće dok ste sprovodite ispred istraživanja o samoj firmi. To ste trebali da odradite i kad ste slali CV, ali ukoliko to tada niste uradili, sada je poslednji trenutak da to uradite i da se na što bolji način upoznate sa firmom, to je sa budućim poslodavcem od kuće. Znači, uz pomoć Google-a, uz pomoć LinkedIn-a, uz pomoć svih sajta kompanije, znači sve što vam je na raspolaganju možete sada koristiti da biste došli do neke svoje slike o samoj firmi. To vam je jako bitno kada odete na razgovor za posao da znate gde ste došli. Nijedan poslodavac ne voli da čuje onu čuvenu rečenicu kada vi pitate poslodavca a o čemu se tačno bavi ova firma. To vam nije dobro. Morate da znate na koji ste posao konkurisali i zašto ste došli. Većina vas je slala CV-eve na 1000 adresa i više ste i vi zaboravili ko se čime bavi. Ali morate kada ste već kod kuće da se pripremite tamo gde idete, da znate gde ste pošli. Ok. Dalje, ono što treba da pripremite to je svoj CV ponesite sa sobom u jednoj fascikli. Nemojte ga presavijati, nemojte bude presavijen na pola ili na četvrtinu. Neka vam bude ispred vas da negde dok idete na razgovor budete sigurni u to šta ste napisali u tom CV-u, a možda vas i sam poslodavac pita u nekom trenutku dajte mi vaš CV da pogledam, pa da oni uglavnom imaju ispred sebe CV, ali vi morate biti spremni na svaku situaciju da se ne zbunite, da ne kažete nešto što ne treba, da kažete nešto što ne treba, da znate kako da treba da se ponašate u takvoj nekoj situaciji. Zato smo danas tu da se na što bolji način pripremite za taj razgovor. Ok, znači ponesite ste fasciklu sa svojim CV-om. Ono što je dobro još da ponesete to je i rokovnik i hemijska. I na prvoj strani rokovnika moja preporuka je da napišete pitanja koje biste vi postavili tom poslodavcu. Jer uvek dođe do toga da poslodavac pita da li vi imate neka pitanja za nas na razgovoru, a da kandidat bude... nemam. Što možda i nije neka greška, ali može da bude, tako da imajte spremnih 3-4 pitanja dok ste sprovodili to istraživanje. Sve što vam je zapalo za oko što biste vi pitali poslodavca, napišite na toj prvoj strani i ta pitanja imajte u glavi negde i dok idete na razgovor možete da prelistate i setite se šta bi vi pitali poslodavca. Također u rokovniku možete spremiti odgovore za neka pitanja koja se često ponavljaju na razgovorima za posao, a sami kandidati nemaju odgovor na ta pitanja, to jest, ili ako imaju neke ustaljene fraze koje daju kao odgovore, što također nije dobro. Tako da, ajde da se pripremimo za neka osnovna pitanja, to jest za ta neka stalna pitanja koja se
koja se provlače kroz same razgovore, a to su recimo pitanja gdje vidite sebe za 5 godina, kako se ponašate u stresnim situacijama, koliku platu očekujete na ovom radnom mjestu. Recimo na pitanje gdje vidite sebe za 5 godina, tu ne postoji tačan odgovor. To jest na jedno od ovih pitanja ne postoji tačan odgovor, zato što vi ne možete da znate odgovor na ta pitanja, na ta pitanja odgovor zna samo poslodavac. Okay. Ali vi treba da ostavite što bolji utisak kroz ta pitanja. Znači, pitanje gdje vidite sebe za 5 godina se postavlja da bi poslodavac video da li vi sebe možete da uskladite sa kompanijom u koju dolazite, to jest sa samim poslodavcem. Znači, vi kad provodite istraživanja o samoj kompaniji, negdje vi morate da prepoznate gdje bi ta kompanija išla u narednih 5 godina i da sebe negdje napravite taj neki odgovor na pitanje koji je u vezi sa samom kompanijom. Znači, ako se kompanija bavi ekonomijom, da vidite gdje bi ona išla u narednih 5 godina, da na taj način vi odgovorite u tom pitanju, znači da se uskladite sa samom kompanijom. Onda, kako se ponašate u stresnim situacijama, u stresnim konfliktnim situacijama, to pitanje se postavlja samo da bi poslodavac video kako se vi snalazite u toj situaciji, to jest kako ćete se sutra na poslu snaći u sličnoj situaciji. Znači, poslodavcu odgovor na to pitanje ne znam, nije dobar. Zašto? Svi smo mi u životu prošli kroz razne stresne situacije i sigurno imate bar dvije koje vam odmah padaju na pamet. Izaberite jednu. Opišite sebe kako ste se ponašali u toj situaciji. Zašto vas poslodavac to pita? Pa zato što je prethodno ponašanje najbolji pokazatelj nekog budućeg ponašanja. Da bi on negdje mogao da prepozna vas i vidi da li vi možete da se bavite poslom na koji ste konkurisali. Ok, znači spremite odgovore na ta pitanja i ono škatljivo pitanje koje se uglavnom postavlja na razgovor za posao, a to je koliko platu očekujete. Odmah da znate, ne možete vi da pitate poslodavca koliko platu ćete dobiti, zato što većinom je to tajna koju vam na samom razgovoru za posao neće reći. Znači, to je cifra ćete tek vidjeti u ugovoru kada ga dobijete na potpis za sam posao. Ali, vas će pitati uglavnom koliko platu očekujete. Ono što vi treba da uradite, moj savjet je da nađete otprilike kolika je plata na tom radnom mjestu i da vidite da li vi imate dovoljno znanja i iskustva za tu platu. Ukoliko nemate iskustva, ukoliko vam je ovo prvi posao, umanjite tu cifru za nekih 20%. Jer ukoliko vam je ovo prvi posao, nemate iskustva, vama ne treba primaran cilj da bude plata. Plata je primaran cilj ljudima koji imaju iskustva, znanja, koji su dugo u nekoj oblasti i koji jednostavno grade sebe i grade svoje karijere. A vi ako ste tek na početku, vama je cilj da steknete iskustvo, da steknete znanje u nekoj oblasti, pa tek onda da budete nagrađeni za to znanje. Zato na tom prvom poslu i nije toliko bitna plata i to je negdje tačan odgovor kada odete na razgovor za taj prvi posao. Morate da stavite do znanja da ste svjesni da vam je ovo prvi posao i da ste vi tu došli po znanje i iskustvo, a ne po platu. U redu, znači koliko platu očekuješ, zavisi od toga je koliko iskustva imaš i tako jednostavno ispremiš taj odgovor. Znači, sva ta pitanja ispišite u svom rokovniku i ispišite odgovore na ta pitanja da biste sebe na što bolji način spremili za sam razgovor. Kada odete na sam razgovor, tu postoje neke stvari koje također morate da vodite računa, jer negdje morate da budete na sve spremni. Jer što ste vi spremniji, bolje ćete utisak ostaviti i što ste spremniji, manju ćete tremu imati. Jer znate i sami kad ste išli na ispite, što bolje znate neko gradivo, imate manju tremu. To jest, i kad imate tremu, to je ona pozitivna trema da kažete sve što znate.
Tako trebate da se osjećate i kad idete na razgovor za posao, da budete spremni, da budete samouvereni, da negde znate da imate odgovor na sva pitanja koje ćete dobiti i da budete sigurni u sebe, jer nijedan poslodavac ne voli da mu neko dođe namršten, da mu neko dođe na razgovor neraspoložen. Normalno je da svi imamo svoje probleme, ali te probleme ostavite kod kuće. Nemojte ih nositi sa sobom na razgovor sa posao, jer tu u tih nekih 15-20 minuta, sat vremena, zavisi koliko traje razgovor, vi morate da budete najbolje od sebe u tom trenutku. U redu. Znači, kada ste došli na sam razgovor, savjet je da dođete nekoliko, pa sad čak i 30 minuta ranije. Zašto? Nekad nećete znati da nađete iz prve zgradu kompanije. Nekad nećete da znate na kom je spratu razgovor, pa ćete se šetati po samoj zgradi nekoliko minuta. Sve u svemu dođite ranije, ne sad sat, dva ranije, ali pola sata ranije, ništa ne gubite da dođete tu, da jednostavno pitate kako portira gde vam je razgovor, da ne ulazite zadihani u kancelariju, da ne ulazite pod stresom, jednostavno može čak i da odete i do toaleta da se malo osvežite. Znači dođite rasterećeno, da biste došli rasterećeno, dođite par minuta ranije da biste se spremili za sam ulazak na razgovor. U redu. Ono što nismo prešli je kako da se obučete za sam razgovor. Ovo nije za devojke, ovo nije izbor za mis. Znači, nema potrebe da dolazite u nekim kratkim haljinicama, suknicama, s nekim velikim dekoltejima. Jednostavno dođite poslovno obučene. Isto važi i za momke, znači niste krenuli na piće sa drugarima, došli ste na razgovor koji će uticati na vašu budućnost. Znači, obucite se poslovno, obucite se ozbiljnije nego što se inače oblačite ako ste mladi. Znači, ostavite i tim svojim oblačenjem utisak na samog poslodavca. Kada dođete na razgovor, uđite na razgovor 5 minuta ranije, maksimum. Niko ne želi da bude prekinut u nečemu što radi sa time, dobar dan, ja na razgovor, znači, uđite maksimum 5 minuta ranije i budite nasmejani, pristojni. U tom samom ulasku na razgovor morate voditi računa o govoru tela, znači kako ste ušli na razgovor, kako ste seli, nemojte biti pogrbljeni, nemojte biti, isto nemojte biti neraspoloženi, nemojte biti uplašeni, prijatni, pristojni, nasmejani, nemojte se smejati preterano. Jednostavno budite prijatni, sedite na razgovor, nemojte pokazivati nikakvu nervozu, jer ukoliko sada pokažete neku nervozu, to poslodavcu u stvari samo govori da ste vi neko ko teško podnosi stresne situacije, a to mu sigurno ne treba. Znači, na samom razgovoru za posao nema odgovora sa da i ne. Odgovori sa da i ne su samo pokazatelji da ste vi nespremni za ovaj posao, da vi ne želite ovaj posao i da ne znate zašto ste i gde ste došli. Negde kad vam padne na pamet da odgovorite sa da i ne, setite se onog cilja o kom smo govorili u prvom videu i setite se zašto ste ovde. Znači, odgovor sa da i ne postoji na razgovoru za posao. Takođe, na razgovoru za posao ne postoje preširoki, predugački odgovori koji će vas samo uvući u neku konverzaciju u kojoj niste sigurni. I u tome isto može doći do problema kada govorite o nečemu u što niste sigurni. Znači, jasno, precizno i koncizno odgovarate na pitanja i to je to. Nemojte izmišljati na razgovoru za posao. Na razgovoru za posao govorite samo istinu. Zato što nikad ne znate ko vas intervjuješe. I svaka informacija koju kažete o sebi može da se proveri. Tako da samo istinu i ukoliko nemate iskustva ili nešto ne znate, nemojte govoriti da znate, već recite da ste voljni da to naučite. Isto tako nemojte da kažete ja to ne znam, jer
To isto može da zvuči loše. Recite da ste voljni da učite, recite da ste voljni da radite na sebi, da napredujete i da ste zato došli ovde. U redu. Sve vreme budite nasmejani, prijatni, pristojni. Ukoliko vas poslodavac ne gleda u oči u toku razgovora, možda vam samo stvara stresnu situaciju da bi video kako ćete vi da se ponašate u stresnoj situaciji. Znači, nemojte, ako vas ne gleda u oči, nemojte vi da budete uplašeni, nemojte da gledate vi levo, desno, sad ću ja da njega ne gledam u oči ili ja da ne gledam u njega, pa ću da gledam, stvarate tenziju u sebi, a njemu u stvari dajete znak da niste za tu poziciju na koju ste konkurisali. Još jedna jako bitna stvar je govor tela, o njemu smo već malo pričali, znači sve vreme govor tela govori za vas, znači govor tela je 70% tog razgovora za posao, znam da vam zvuči čudno, ali vaš stav je ono što ostavlja utisak kod poslodavca i vi kad izađete iz kancelarije, on će imati tu u glavi taj vaš stav koji ste vi imali na razgovoru za posao. Na samom kraju razgovora za posao, nemojte ustati i pobeći iz kancelarije, isto nemojte ustati i čekati da vam sada saopšte rezultate tog razgovora. Jednostavno priđite poslodavcu, rukujte se sa njim, rukujte se i sa ostalim članovima ukoliko je u pitanju neka komisija od par ljudi. Znači, budite prijatni, pristojni, nasmejani sa svima i budite sigurni da ste ostavili najbolji utisak. Eto. Nadam se da smo prošli kroz sva ta neka bitna, kroz sve te neke bitne delove razgovora za posao. Nadam se da je ovaj video nekome pomogao. Ukoliko jeste, lajkujte ga i pošaljite ga svojim prijateljima da i oni pripreme sebe za razgovor za posao. A ja vam se u moje ime i u ime Ministarstva omladine i sporta zahvaljujem na ovom gledanju. I nadam se da pratite sve što ima novo na našem kanalu. Vidimo se!